Pa evo, mi smo prvi put u Pirotu, prvi put se ovde organizuje testiranje. Mi imamo već neke članove koji su iz vašeg grada, ali oni su se testirali u drugim gradovima i sad su potegli inicijativu da ovde organizujemo test. Pa očekujemo da unapredimo, odnosno uvećamo broj članova ovde i da započnemo sa nekim aktivnostima. Članovi Mensa su generalno vrlo radoznali ljudi i u razgovorima sa članovima po celoj Srbiji zaključili smo da malo je ljudi bilo u Pirotu, a baš smo želeli da napravimo neku aktivnost ovde i planirali smo da, mislim, tokom ove godine bude u proleće, ali eto, izjelovili su nam se planovi zbog ovih svih problema koje imamo u celom svetu. Tako da ćemo onda uraditi testiranje sa nadom da će neko od narednih proleća biti moment kada možemo da organizujemo jedan skup veći u Pirotu za sve članove Mensa Srbije. U principu ono što Mensa, pre svega zašto postoji Mensa, da bi usmjeravala korišćenje inteligencije na dobrobit ljudskog društva i da bi svojim članovima omogućila stimulativno intelektualno okruženje, što u prevodu, što se kaže na narodski jezik, znači da umrežava svoje članove i omogućava im da se sreću, da se upoznaju, razmenjuju ideje i tako dalje, tako da je to u stvari najveći benefit članstva, da se upoznaju ljudi sa različitih geografskih prostora iz celog sveta zapravo koji se bave raznim stvarima i da međusobno diskutuju, zabavljaju se, prave planove, projekte i slično. E sad, mi smo se krenuli da se najviše bavimo pitanjima darovitih osoba, koji, to pitanje u našem društvu nije baš sjajno rešeno, nije naravno ni u većini Evrope, tako da smo pokrenuli međunarodne konferencije o darovitosti, gde se najviše prosvetni radnici, ali i svi koji su na neki način zainteresovani, da li porodice darovitih ili bilo koji ljudi koji se interesuju kako da se da podrška, sreću, izlažu svoje iskustva, neki inventivni nastavnici daju neke svoje primere prakse koje mogu da se koriste i sve zajedno uspeli smo da tu temu stavimo na dnevni red u društvu i neki način i kod donosioca odluka, tako da je sada početkom godine formirana jedna radna grupa u okviru Ministarstva prosvete koja će se u okviru strategije školstva baviti i programom potencijalnim za stimulaciju darovitih. Danas se polaže test, danas je testiranje, kada mogu kandidati da očekuju rezultate i kako u stvari postati član Mensa? Znači, mi organizujemo uvek u proleće i jesen niz testiranja širom Srbije i zbog toga što jedna osoba samo je ovlašćena da pregleda te zadatke i da šalje rezultate, zbog toga uvek kažemo za 8 nedelja će stići rezultati, neko stignu malo brže, ali to je neki rok. S obzirom da smo mi volonterska organizacija i sve naši članovi rade u svoje slobodno vreme, pa i naš psiholog volonterski radi taj deo posla. Tako da kada budu dobili rezultate, oni koji zadovolju uslov za učlanjenje u Mensu, dobit će i poziv za učlanjenje i nadam se da ćemo formirati jednu grupu, jednu lokalnu grupu mensaša. Imamo par članova koji ovde žive i već su neko vreme članovi, pa onda se nadamo da se pokrenu i aktivnosti, pre svega neke, da kažem, neka druženja, jer to su momenti da se ljudi najlakše upoznaju i krenu da razmenjuju bilo šta, znači ideje, želje, planove, šta god. Tako da od tih društvenih aktivnosti se polazi, pa onda kad se formira neka grupa koja je zainteresovana za sličnu aktivnost, neku intelektualnu, onda možemo da pokrenemo, ne znam, neke klubove za decu ili već neke kampove. To, meni se čini da je ovaj prostor dosta dobar, s obzirom da smo blizu nekoliko država, da možemo da napravimo neki međunarodni kamp za darovitu decu. To je negde tema kojom se ja bavim i baš bih volila da to bude ovde negde u okolini Pirota. Tako da, eto, ja se nadam u nekoliko narednih godina da ćemo imati čime da se pohvalimo ovde.